Pozdrav ljudi, ja sam Stevan MC, dobrodošli u novi video. Danas ćete da vidite kako sam igrao protiv Invictus Leona i Invictus Optea. Izgubio sam nažalost 11-0, ali ubio sam obojicu po jednom, pa pogledajte taj klip. Lajkujte ovaj video i uđite u link od mog trova, svaki dan streamamo od 10 ujutro. Vidite i sami da je ovaj video izašao u 10 ujutro, znači live sam. A sada, ajde vidimo kako sam to odigrao. Opte, jesi tu? Čekaj. Jo, jo. E? Jel to Opte? Neće. Ne znam, brat, ili ti vidim. Koji kidovi hajpali se, burad. A dobro, jebi ga. Odakle ti na ovom streamu, brati? U rekomende da iskočim. Doktorski. Da će Leon. Ajde, ajde, lagano. A što ste se joinali? Daj kikaj ove kidere, evo, da ih ne banam ja. Ajde, ajde, kikat ću ih, opušten. Ostavi svog duo se slobodno, ajde. Ma, nebitno, ajde. Pa što ih sve kikaj, evo ti. A brate, pa jebi ga, rekao si da ih kikaj. Pa daj, oći znamo da ja nećeš. Ajde. Pa s kim će da igraš? S kim igraš, evo ti. Evo ga, Leon, to je to. Gdje si Leone? Kao, Leon ne zna ko sam ja, nema veze. Ne znam. Ne. Dobre, dobre, zna ko sam ja, to je to. Oni kao znaju da igra. Kao, kaže. Ja bi ga mi prelušio, mi nemamo šansu, znaš. Do kad ide stream, brate? Streamujem svaki dan, ceo dan. Ništa para ne ide, jebi ga. Ja nisam mogao ni da sanjam da ću da igram s nekim Invictusom, brate. Ajde, da vidimo, da li će mi Invictus tejkati volu? Ajde, probaj. E, Nikola je dobio 200. Oh my god, ubio sam Leona, ide gas. Ubio sam Leona, ljudi. Klipajte. Neće, klipajte. Ali ih htio da mi pikiksa. Sad će svi u chatu da se hajpaju, oh my god, ubio si Leona. Klipajte za TikTok. Da. Klipajte na TikToku. Mali no ranked player ubio ranked playera. Invictusa. Ujebote, što ovo krči? Nikola, chillaš. Šitam ih obojicu. Neće da će ti ih šitam. A nema ruke. A to ti kažem. Oma ga ubio si Leona, tako je. Tako je. Ali htio da je pikiksa, čemu hype? Leona, jesi ti sad live? Ma ne, sad ću palit kad bude keška. Ako nađemo trio, pošto nemamo treće. Lagani ste, ma naći ćete vi trio. Em, ima toliko kidarica, imate, ono, Invictuse. Imate mnogo Invictuse u timu. Ma nema, svi imaju, svi imaju prijatelj. Ajde, sad ćemo da probamo da ubijemo jednog. Mada je nemoguće. Nemoguće. Gledajte sad kako traji hardam, jesi spremni? Ali napušti me obojica odjednom i nema šansa. Si miran, ono, sad se previše gubiš. Brate, pa normalno da ću da se gubim na streamu, a da u klipovima budem ono kid. Logično, logično. Pa, bukvalno. Eto. Eto Leon na prvi. Mislim, Leon primjer. Op, te dobio 200. Lmao. Lmao. Klipajte, ja dao optu ovaj. 200. 203. Znaš? Olej! E, nije moj. Okej. Chill, chill. Nije Kristijan ono, neki Fortnite ono. Da voli Fortnite, nego... On će se hajpati da on... Kad bude vidio da ja igram zapravo s nekim kao pro igračima, razumiš? Ja... Do sad sam igrao sa... Lagano, lagano. Ja sam do sad igrao s likovima koje nađem u public game-u da su ono, Srbi. Znači uđem u običan solo i nađem lika koji me ubije. I Srb, mislim, Balkanac. Bacite manu da šitam Leona. Lama. Biće najjače ako ga ubijem, brad. Biće, ako ga ubijem, biće 9-1. Nikola navija za mene. Znači on navija za Leona, brate. On neće da navija za nas. 31 pumpom, bolje da sam ga jarom pukao, gledajte.
take a wall. GG. Aj, čuj, ovaj, ti Goldi, spravam se. Aj, vidimo se, pozdravi brate, uživaj, čuj, vidimo se, isto ti, hvala. Miša, vidimo se, uživajte. Aj, čao. Ajde brate, uživaj, pozdravi brate, aj. Ništa, eto. Imali smo priliku da igramo 2 na 2 sa Invictus Leonom i sa Optom. Kontam da su me već unfriendali. Jesu me unfriendali? To će biti neče ako su me unfriendali. Nisu me unfriendali, to je to.